Ovo je objekat koji građanima treba da pruži priliku da u pravim uslovima dođu do prava i pravde, rekao je predsednik vlade Miloš Vučević na otvaranju rekonstruisane zgrade nekadašnje kasarne Filip Kljajić u Nišu. On je istakao da Niš mora da ima ovakav objekat. Grad Niš, kao centar juga i jugoistoka Srbije, mora da ima ovakav objekat, jer ovo je znak da je država ovde prisutna i da je Niš centar države za ovaj deo Srbije. Zgrada je rekonstruisana u dve faze. Nakon završetka prve faze, rekonstruisane prostorije su dobili Više javno tužilaštvo i Prekršajni sud, a sada će Privredni, Viši sud i Odeljenje Upravnog suda u Nišu početi sa radom u kompletno rekonstruisanom prostoru, rekla je ministarka pravde Maja Popović. Ova zgrada pravosudnih organa ima 13 sudnica koje su opremljene najmodernijim nameštajem i audio i video opremom. U ovoj zgradi postoji poseban prostor za zaštićene svedoke, a sve u skladu sa bezbednosnim protokolima. Pored modernih sudnica, u zgradi se nalazi još i 51 kabinet za sudije i javne tužioce. Također, najmodernijom opremom opremljene su i pisarnice, uprava i prateće službe svih organa. Zgrada pravosudnih organa površine 8000 kvadratnih metara je još jedan u nizu objekata kojima se jačaju smeštajni kapaciteti pravosudnih organa, kaže Popović. Otvaranju rekonstruisane zgrade prisustvovali su ministar za javna ulaganja Darko Glišić, ministarka državne uprave i lokalne samouprave Jelena Žarić-Kovačević i gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski sa svojim saradnicima.